naš gost ovoga jutra, gospodine Nebojša Čović. Dobro jutro, dobro nam došli. Nebojša, šta kaže tvoje dugogodišnje političko iskustvo kad krenu na Srbiju, na srpski narod razne rezolucije, kongresmeni, senatori, kad krenu koje kakvi budožeri koji dolaze iz Vašingtona, čemu možemo da se nadamo? Jer ti vidiš novi atak na Srbiju, uz sve. Pa, ja mislim da ništa nije neočekivano. I pre izbora Bajdena smo otprilike znali šta će se događati, a... Mada smo govorili, promenilo se vreme. Pa i promenilo se vreme i to više nikada ne može da bude onako kako je bilo tamo 90. godina. Međutim, ono što je postalo trend, to je da se vratimo na narativ, antisrpski narativ koji je bio u 90. godinama. Znači i sankcije, pritiske. I sami znate koliko je bilo veliko ushićenje, naročito kod albanskih političara i delom bošnjačkih političara, time što ako pobedi Bajden i kad pobedi Bajden, evo, bit će sve gotovo. Naravno, pripremne radnje... Samo da prođe Trump. Tako je, naravno, pripremne radnje su rađene i kada je napravljena ona online konferencija gde su... Troje viđenih antisrba, to je Albrightova učestvovala, Daniel Server i Bugojski. Bugojski. I kad su oni rekli za Srbiju, treba završiti poslove, kazniti Srbiju. I to na način onako kako je to rađeno 90. godina. Međutim, američka administracija i sam Biden, iako mu je to blisko srcu, samom Biden... Jer i on bi bio deo te priče. Naravno, ja sam... imaju druge probleme, imaju unutrašnje političke probleme, imaju probleme i na globalnom nivou, jer se svet dolaskom pandemije naročito promenio i to ubrzano promenio. Amerika je izgubila određene pozicije, ogroman napredak je i Rusije i Kine u toj globalnoj politici, tako da oni opskrbani tim problemima, njegova administracija je malo inertnija, postala i prepušteno je rešavanje ajde Zapadnog Balkana Evropskoj uniji. Znamo da je ona spora, nefunkcionalna. Drugo, također znamo da... Bili nemački izbori, spremaju se francuski. Da Evropska unija ima svoje također unutrašnje probleme, naročito izlaskom Ujedinjenog Kraljevstva, odnosno Britanije i Evropske unije. Neće se Poljska možda izaći, Češka, ne znamo šta će sve biti. Na sve to, znači ta cela... Bajdenova elita, da tako kažem, je napravila novi pristup pokušavajući da kroz staro nove diplomate, vraćanjem u region, sad neki ne mogu da se vrate zato što američki senat za spoljno politička pitanja nije odobrio, tamo sedi republikanac, pokušavaju da vrate taj stari pristup i staru politiku. Ovde kod nas u regionu ima puno političara koji misle da se razumaju u globalne prilike i projektuju svoja lična mišljenja kao da su to američki interesi. Naravno, došao je sad tu Escobar koji nije nepoznat, koji daje... Vidimo da postoji i kontradiktornost u izjavama kada i kaže Escobar, kada se pojavi pismo kongresmena. Znači, nije to homogen pristup. A Escobar menja mišljenje svaki dan. Pa dobro, kad se vidi s Dodikom, ili bar izjave. Kad se vidi sa drugim predstavnicima. On mora da složi redosled u svojim izjavama kada kaže da se poštuju razni sporazumi. Da, treba da se poštuju... od prvog do poslednjeg slova Dejtonski sporazum, a taj Dejtonski sporazum je potpuno dezavuisan. Izvini, čiji je ovo rezultat stanja u Bosni i Hercegovini? Pa njihovih specijalnih predstavnika koji su napravili to što su napravili. I ovo je rezultat rušenja Dejtonskog sporazuma, ne pošto. A zašto je to tako? Zato što je svaki sporazum koji je potpisan, gde su oni bili garanti, neiskreno sprovođen. Alija Izetbegović, kada je potpisan Dejtonski sporazum, nije bio zadovoljan. Ali su mu šaptači sa strane rekli, Alija, samo se smiri, šaptači, Holbrook i ostali,
samo se ti smiri, tokom vremena mi ćemo dovesti to na ono što ti očekuješ i tražiš od nas. I upravo su se ti procesi odvijeli. Kada pogledamo rezoluciju 1244, isto tako, rezoluciju 1244 su u startu prekršili NATO, KFOR, odnosno međunarodna zajednica. Jedna od glavnih stavki rezolucije 1244 je bila potpuno razoružanje i demilitarizacija terorističke organizacije OVK. Ona ne da nije razoružana, nego je prepakovana, pa sad prerasta u vojsku. Tu dajem samo kao vrlo jasne primere. Mislim da će se to sve, dodatni pritisci će se na Srbiju nastaviti, ništa opet neočekivano. Biće raznoraznih kombinacija, kao što vidimo, svakodnevne su provokacije, svakodnevne, i na globalnom nivou, kad smo mi u pitanju, a i na lokalnom nivou. Mislim da im ne treba davati toliko pažnje, mi treba da idemo svojim putem. Ali da se vratim na Escobara, znači on kaže Dejtonski sporazum. Odmah iza prvi je Dejtonski sporazum, pa je onda rezolucija 1244. Pa je onda nakon toga Briselski sporazum. Pa je tek onda Vašingtonski sporazum. Šta je ispoštovano od toga? Apsolutno ništa. I znači, nekakav stav, znaš, tog narativa da su Srbi krivi za sve, onda imaš lokalne lidere ovde u regionu koji kažu velikosrpski nacionalizam, šovinizam, koji pominju Srbija preti. Koji pominju fašizam. Evo i jučerašnje stvari su pokazale da se napravi provokacija. Mislim da je ovo važno, da se napravi provokacija, evo, oko tog murala, da se Srbija prikaže kao fašistička ili fašistoidna. Bez obzira kako je. Evo, slavi rat, zločin. Ja neću komentarisati mural, pogotovo zato što je tamo na tom muralu i znak jednog drugog kluba, pa da ne uđemo u te sportske relacije koje... Da je to nešto protiv Partizana. Ne, nego da sam ja protiv Partizana, iako je Partizanov znak. Tako da, ovde ću se zaustaviti kada je mural u pitanju, bez obzira kako i šta mislim. Znači, pokušat će sa svih mogućih strana, ajde, na Kosovu, koja je koncepcija Kosova, da stalnim provokacijama podižu interesovanje na toj lestvici interesovanja za Kosovo i Metohiju, da principom svršenog čina i tim provokacijama nas dovode u situaciju stalno podignutih tenzija, kako bi opet kroz taj antisrpski narativ Srbiju proglasili da je kriva za sve. Naravno, i mi imamo svoje propuste, i mi imamo svoje greške, i pri tome imamo i jedan broj analitičara koji imaju platu za koju dobijaju projekte da što više ocrne i ogade Srbiju na međunarodnom planu. To je ambijent u kome mi radimo, ali ništa iznenađujuće. Vidjet ćemo kako će ići dalje. Očekujem velike pritiske po pitanju Bosne i Hercegovine. Evo, Bakir Izetbegović. Treba imati u vidu da Rusija i Kina čvrsto stoje iza Republike Srpske. I da to neće biti onako kako je bilo. I da tu Srbija ne sme da se upeca i napravi grešku koja je napravljena 90. godina. Kad je Milošević uveo sankcije na Drinu. Tako je, jer onda će to zamediti. A tražit će od Vučića da uvede sankcije na Drinu. Sankcije su odraz nemoći. Uvodili ih vi državi, teritoriji ili pojedincima. To je odraz potpune nemoći. To je kao kažnjavanje deteta batinama. Molim? Kao kažnjavanje deteta batinama. Kada više nemaju druge argumente, kada se ne može rečima, kada se ne može dogovorima, onda... Pisma kongresmena. Ko piše? Koji kongresmen? Ko to piše? Ajde stavimo istu ravan. Američkim kongresmenima, čitajte ih da je to neki nivo poslanika u drugim državama, je dozvoljeno da komentarišu sve što je na belom svetu i to što oni kažu, eto, to treba da bude Sveto pismo. Ti znaš da moj odnos sa radikalima nikada ne im bio dobar, ali kada to urade ovi poslanici u Srbiji, onda se za njima raspisuju, ne znam, malte ne haške poternice. Znači, Amerika se trudi da se ponovo vrati na poziciju lidera slobodnog sveta. Tako treba čitati i ovaj samit o demokratiji. I ne znam kako nije primećeno. Tu su se i naši mediji upecali, vidi, nije Srbija pozvana i tako dalje. Ajde da izanaliziramo ko je pozvan iz Evrope.
Pozvane su iz Evrope države koje su članice Evropske unije i koje su članice NATO-a. Napravljena je iznimka u startu, kada je u pitanju Mađarska, čak i Poljska je bila. A onda je samo ostala Mađarska, jer je Poljska dovoljno velika i ima takvu poziciju da ona može da se koristi za disciplinovanje Rusije. Pri tome, Amerika od postojanja NATO-a preko NATO-a kontroliše Evropu. NATO je takođe u preispitivanju. Mnoge zemlje u Evropskoj uniji su počele da pričaju, i to velike, značajne zemlje, da pričaju o evropskoj vojnoj formaciji, da onda NATO nije više NATO. I upravo iz toga je potrebno napraviti novog neprijatelja, a to je Rusija, da bi se homogenizovao dodatno NATO, a treba osvojiti i nove teritorije koje nisu pod NATO-om, a to je Srbija, a to je prostor Kosova i Metohije kao deo okupirane teritorije Republike Srbije, to je Bosna i Hercegovina. Pri tome, sa ovakvim stanjem u Bosni i Hercegovini nema NATO-a. Nerealno je očekivati da Srbija, posle svega šta su uradili u agresiji, brutalno i gađajući nas i uranijumom i svim i svačim, se uključuje u NATO. Znači, zato je to ubrzanje. Njima je potrebna što veća teritorija i što veće pokorivanje od NATO-a. Nije sjajno ni u Makedoniji. Čiji je rezultat Makedonije? Čiji je rezultat Makedonije? Šta Zajev to nije uradio? I kakav su rezultat dobili? Ide je sada Zajev. S ovim ću da završim ovaj deo. Mnogo se varaju svi političari. I pozicije i opozicije. Oni u poziciji koji misle da će blagonaklonim stavom sačuvati svoje fotelje. A oni u opoziciji koji misle da će time što odu u Vašington i cvile i mile iza zavese, ispred zavese, pričaju raznorazne gadosti, obezbediti dolazak u fotelju. Imao sam slučaj da učestvujem na dva hiringa nakon razlaska sa SPS-om, gde se od mene očekivalo da tamo u Vašingtonu pljujem po sopstvenoj zemlji. To je vrhunac nemorala. Ako imamo probleme, dajte da ih rešimo ovde. I velika je spin prevara da oni postavljaju vlade. Ako oni postavljaju vlade, onda smo mi koja država? Koja? 51. 52. američka država? Ne, obična banana. Ali kažete, vrhunac nemorala. O bananama možemo pričati. A ima li morala u politici? Malo naprašene. Čekaj, Nebojša, ti si često govorio u Crnoj Gori, ja ne znam da li si ti na ovoj listi ovih 18. Nemam pojma, niti me interesuje, ali znam da sve ono što smo kroz sport rekli o Crnoj Gori, bili smo, da kažem, vidoviti i sve se, nažalost, dogodilo. Iako smo tada bili napadani, prozivani, da teorije zavere i tako dalje, oko tog čuvenog prezimenja Veljović, pa još čuvenijeg prezimenja Đukanović, pa oko strukture Milogoraca. To je sve vrlo jasno rečeno i naravno to je smetalo. Da li sam na listi ili nisam, ja sam bio u Crnoj Gori kad je bila utakmica sad Budućnost Crvena zvezda. Oni imaju, pazi, toliko idu ti sa neki elementi iz Crne Gore da plate ljude koji će se uključivati u nekakve video sportske programe, koji će pljuvati po zvezdi, pljuvati po Čoviću. To su plaćenici, tu su resursi neograničeni, pazi. Kontejner banana svaki dan. A sad ove banane su pojačane banane. Ali mi ne znamo... Ne ulazim dalje, pošto znamo sve. I ja nemam nikakav problem, niti se bilo koga plašim da to sve iznesem. Samo gledam tajming. A na Dedinju ti imaš najveće pljuvače Srbije i Srpstva, koji su vezani sa Crnogorom, Bemaksovci i tako dalje, neki Aleksandri i Aleksandar neki koji je vlasnik... koji dođe zvezda dola i to nikad u životu nisam doživao i oni utrčavaju u teren funkcioneri, a veliki car Đukanović gleda to i posmatra, utrčavaju teren i pljuju igrače ovako priđeti na pola metra. Sreća nije bila pandemija u to vreme, inače bi bili širenje virusa, jel?
Da, ali mi ne znamo strukturu... Sve je tu jasno, samo nemoj da zaluđujemo više narod. Ali ne znamo crnogorsku Nebojša istoriju. Prošla su ta vremena kada je Crna Gora birala mitropolita, vladiku, predsjednika. Sad je uvek izbor za bananu. Ranije Miša banana, pa sad Buda banana. Sad, ko će biti banana u Crnoj... Mi treba da nađemo jednog dobrog novinara ili grupu dobrih novinara koji bi tebe intervjuisali i probali da o tebe čuju sve ono što ti znaš. A ti jako mnogo znaš. A dobro, ja sam osjetio... Izgodnih i nezgodnih stvari. Da, je tamo izbor za bananu. To je najvažniji izbor Crne Gore. Nikakvi izbori, nikakve parlamenti. Tamo je izbor za sačuvati svoje pozicije u strukturi organizovanog kriminala. Kao sad što ovo što se priča oko severa Kosova. Evo vidio si izjavu da su to kriminalci. A da je onaj drugi deo demokratski. Vaditi iz konteksta ceo prostor Kosova i Metohije. Ja moram i tebi ovdje jasno da kažem, kada pomenemo Kosovo, Kosovo nije sastavni deo Srbije. Kosovo i Metohije je Srbija. A termin Kosova je ubačen termin da bi se upecali medijski i da bi se stalno spinovalo ono što oni zapravo hoće. Kada oni pričaju o kriminalu i izdvajaju sever Kosova i Metohije, to je klasičan nemoral i klasična zamena teza, jer Kosovo i Metohija, okupirani deo teritorije Republike Srbije, zahvaljujući međunarodnim strukturama, je postala crna rupa Evrope, a i sveta. Čak i odlazeći američki ambasador. I droga, i oružje, i trgovina ljudima, i trgovina ljudskim organima, i tako dalje. I to oni znaju. Ali ti specijalni predstavnici koji idu malo u Savet bezbednosti, oni i daju izveštaje da sve napreduje, da je sve super. To je i za prostor Kosova i Metohije, to je i za prostor Bosne i Hercegovine. I tamo se sve to hvali, a zapravo stanje na terenu je katastrofa. Narod živi izuzetno teško. Albanci, pa oni svi napuštaju prostor Kosova i Metohije. Pa zašto im ne daju viznu liberalizaciju? Zato što bi za nedelju dana ostalo možda 50 do 100.000 i to onih starih tamo na prostoru Kosova i Metohije kad su Albanci u pitanju. Slična situacija je i sa prostorom Bosne i Hercegovine. Kako živi narod? Kako funkcioniše? Gde je budućnost? Kako vide budućnost? U smislu standarda života, da li mogu da se zaposle, da li mogu da imaju poslove koji obezbeđuju egzistenciju, razvoj, školovanje njihove dece? Pa ne. Pa i čitav region je u tim mukama i u tim problemima. E sad malo Srbija manevriše, pa se izdiže. E sad sve to smeta, onda će razni Đukanovići, Bakiri, sve svoje nesposobnosti da pokriju alibijom velikosrpskog nacionalizma, velike Srbije, a zapravo ovdje se radi o projektu izgradnje velike Albanije. Evo, albanski lobista je upravo taj... Krajnji cilj je očistiti etnički sve Srbe sa prostora Kosova i Metohije i tu smo fazu prošli. I ja se sećam dobro priča oko Severa i dok sam radio taj posao, Kosova i Metohije, da sve što smo uradili je kriminal, da je katastrofa, da su sve to kriminalci. A zašto je to pričano? Zato što smo mi uspeli 2000. prve, druge, treće, četvrte da umirimo srpsku nacionalnu zajednicu, da je obezbedimo koliko toliko i opstanak. Krenuli smo u velike ambiciozne projekte povratka, gde oni kažu na Savetu bezbednosti veliki uspeh smo napravili u povratku. Prošle godine se vratila jedna porodica, ove godine se vratilo tri porodice. Koliko se srpski... To je onda 200%. Ne bojša, koliko se srpski porodica stvarno vratilo na Kosovo? Pa ne više od 3000, od 200.000 Srba. Koji su raseljeni. Oni nisu mogli ni za zadušnice da dođu. Kad smo uspeli da vratimo univerzitet, kad smo uspeli da napravimo puno stambenih naselja na severu Kosova, kad smo uspeli u Kosovskom pomoravlju da saniramo gotovo sve kuće od zemljotresa, e onda smo proglašeni kriminalcima, banditima i ovakvim i onakvim. Nažalost, u tome su učestvovale i naše institucije. I pojedinci iz institucija oko kojih je prikupljen vrlo interesantan materijal. Čak su uz zapadnu pomoć pravljene i specijalne emisije. I često si ti bio na tapetu toga?
Pa, vrlo često sam bio. I speci, kako te diskreditovati, kako te kompromitovati, kako ti ubaviti. I u tome su učestvovali i naše institucije i pojedinci iz naših institucija, oko kojih je prikupljena vrlo interesantna građa. I onda su napadali... I bit će trenutak da kaže, kada će izaći ta građa. Šta će nam Kosovo? To je skupo, Srbija troši pare, bolje da dignemo ruke. Ponovo se kriminalizuju Srbi na Kosovu. To su kriminalci, to su... Pa to su... Ja ne kažem da nema kriminala. U svakom žitu. Ima ga svuda. Žitu ima i kukolja. I među Albance i među Srbi. Ajde, kad bi analizirali specijalne predstavnike koji su bili dole. To je centar kriminala. Kad bi analizirali šta je i koliko vlasnički uzela Madeleine Albright. Šta je onaj nesretni špijun i čovjek za pravljanje kriznih, mutnih situacija, Voker, uzeo dole. On je direktor Bechtela za Albaniju. Šta je Clark uzeo dole? Šta, to je sve legitimno i legalno. Svi su oni naplatili svoje usluge. A to nije kriminal, jel tako? A ovamo su... To su ozbiljne pare. Pa naravno, to su milijarde i milijarde. Prema tome, nemam ja ništa protiv da razgovaramo otvoreno, ali nemojte da pakujete ljudima afere i priče. I da se posle branite preko raznoraznih varijanti, preko krovova, majici i ostalih stvari. Tako da... A kad bi analizirali pojedine ljude u bivšim našim administracijama i institucijama, to je sramno. To je sramno šta su radili. A opet kad ih izanaliziraš kakvo je njihovo imovinsko stanje bilo pre ulaska u te institucije i sada, onda bi stvarno mogli da otkrijemo ko su pravi kriminalci. Ja se iskreno nadam da ćemo doći do tog zakona u implementaciji vezanog za poreklo imovine, ali on ne treba samo da se primenjuje za političare. Političari neka budu prvi. Ali ajmo sve redom. Ajmo sve redom. Ajmo strukture u pravosuđu, ajmo strukture u policiji, ajmo strukture... A od kada se pokušava da se implementira taj zakon, ali da ima stvarno svoju... Evo, vi ste to doneli poslije 5. oktobra, pa nije primenio. Pa je bilo pre 3 godine. Pa nijedna vlast ga nije primenio. Čak ni Tito nije mogao da ga sprovede. Pa sad se skoro se o tome pričalo i toliko je bilo najavljivano. Sve vlasti su rekle da je važan i jeste važan. Ajde da ga primenimo, ajde da vidimo. Čemu biti na vlasti ako postoji taj zakon? Pa stvarno, Marić, ko bi onda bio opozicija? Ja sam lepo rekao, Marić puno zna i treba ga dobro izintervjuisati. I čitati između redova. Ali govorite zaista, ne vi, nego pomenuli ste malo pre da se stalno govori o tom srpskom svetu, o velikoj Srbiji, a da u suštini, da li je i za svega toga Velika Albanija. Kada smo kod tog pisma koji je upućeno Bajdenu, upravo je albanski lobista Torres, jedan od potpisnika tog pisma. Naslednik Evita Engela koji je bio. U tom pismu se, jel tako? Engela u penziju imaju oni drugo. E, on je nasledio njega. Da. U Bronxu i... Optužuje. Sad čega ću. Aleksandar Vučić za tobožnju korupciju i pritisak na medije, zbog čega poziva Bajdena da iskoristi izvršni nalog 14.033, blokiranje imovine i zabranu ulaska u SAD osobama koje destabilizuju Zapadni Balkan. Ko destabilizuje Zapadni Balkan i šta je zapravo Otvoreni Balkan? Hajde da nam pojasnite nam ovo. Da krenemo od specijalnih predstavnika. I na Kosovu i u Bosnu. Da vidimo šta su oni radili. Kakav je realan rezultat njihovog rada? Kakav je realan? I da li su se oni držali sporazuma? Malo pre smo ih nabrojali, o kojima smo pričali. A da korupcije ima u regionu, ima. Ima su. A čekajte, ali gde je korupcija izmišljena? Pa odatle gde se šalje pismo. A u Americi oni su uveli sada... Ali tu je izmišljena i demokratija, ako se ne varam. Predsednik Biden je u junu, julu mesecu dao taj dekret ili već kako rezoluciju o borbi protiv korupcije. Pre toga je Generalna skupština Ujedinjenih nacija. Ja sam pričao o tome i oni se sada dogovaraju gde će biti taj Međunarodni sud za borbu protiv korupcije. To će biti kao neki novi Haški sud. Bila je ideja da bude Hag, ali mislim da će to biti negde u Kanadi. Pošto je Hag, kažu, kompromitovan, a i Hag ima još ovih poslova Tači, Bucati, ovi kao manje bitni likovi, jel? Potpuno nebitnih. Tako je, ali vidjeli ste kako se oni brane. Oni, kada je pomenuto ono curenje dokumenata i ostalih stvari, i Tači i Gucati su krenuli da pričaju o velikosrpskoj nacionalizmu, agresiji, o Rusima koji su... O Rusima, maligni, te dečije pesmice, znate, maligni uticaj Rusije, Kina i tako dalje. A
Čak toliko, otišli su dotle da im je sam sudija rekao, izvinite gospodo, ali mi ne pričamo o tome, dajte da se vratimo na temu. Zašto ste vi krivi? Tako je. Drugo, odakle njima pare plaćaju toliko skupe advokate? Pa to kaže Marić do njih banana. Odakle, eto, oni su pošteni ljudi. A jesu, oni se bavaju bananama. Šta je Haradina je bio pre rata? Šta je Tači bio? Evo, ti si imao ekskluzivno mogućnosti. Pitao sam ga. On je bio izbacivač u diskoteci u Švajcarskoj. Tu se dobro zarađuje, da? Pa dobro tu. Da, da, bio je i recepcionar u Beču. Da, pa prodaje. A šta je sad? Koliko je njegovo bogatstvo? Pa kako taj albanski narod to ne vidi? Vidio. Kako Kurti sprema svoju odstupnicu? Sa stanom od... Koliko? 400.000 evra već i tako dalje. Mislim, ova državnica, što je ubedila sebe da je državnica Vjosa Osmani, koja je zapravo dovedena od strane Amerikanaca da kontroliše neobuzdanog Kurtija. Ali to je slabo ide. To je slabo ide, pa onda dobije... Pa ona je ekstremnija od nje. ...mogućnost da je... posetilac na skupštini Ujedinjenih nacija. Posetilac znači da možete da obilazite prostorije i tako dalje, a onda ona napravi sačekuše u hodnicima sa visokim liderima. Sad, pošto nisu pozvani na taj istorijski sastanak ili samit o demokratiji, onda se tu sete Daniel Server i ovaj drugi da je pozovu kao predavača na Hopkins univerzitet u Vašingtonu i da se to sad spinuje kao evo, oni imaju svog predstavnika na tom samitu demokratije. Ali ponavljam, samit demokratije od evropskih zemalja, tu smo se upecali, mi pričamo Srbija, pa sad se to politički koristi, sad nismo demokratski ili nismo pozvani, na taj samit su pozvane samo članice Evropske unije i članice NATO-a iz Evrope. Mađarska nije pozvana, nije bila pozvana ni Poljska, ali je onda procenjeno da je Poljska potrebna da bi ona mogla da disciplinuje Rusiju. A i generalno, kad pogledate u svetu, šta se događa? Tajvan je odjednom isplivao kao krizni prostor, Ukrajina, sad imamo na relaciji Belorusija-Poljska, Baltičke zemlje gore. Znači, smišljaju se incidentne i konfliktne situacije, jer Amerika uporno pokušava da dođe na tu poziciju takozvanog lidera slobodnog sveta, mada tu poziciju je izgubila. I drugo, svesni su da nemaju puno vremena, da toliko brzo napreduje uticaj i Rusije i Kine. Oni su Rusiju proglasili i postavili na tu poziciju da bi homogenizovali NATO, a zapravo gađaju Kinu. Međutim, Kina im je mnogo daleko i Kina je za NATO preveliki zalogaj. Mada ja mislim da je još veći i opasniji zalogaj Rusija. To je pretnja, globalna pretnja za svetski mir. I mislim, sasvim je sve jasno. I ako nešto drži ravnotežu u smislu mira u svetu, to je to velike količine atomskog naoružanja koji imaju jedni, drugi, treći, koji ne da Bog da neko upotrebi. To je potpuni apsurd, da. To je paradoks. Uspavaste se vas? Ne, slušamo. I nije zapravo to što govorite, mislim, s jedne strane nije baš mnogo ohrabrujuće s tim da se stalno najavljuje neki novi period velikih tenzija i pritisaka na Srbiju vezano za Kosovo. Da li smo mogući ove provokacije? Nikada ne treba u životu, vi ste mladi, nikada ne treba u životu biti lažni optimista. Kažu da su političari često koriste, ali onda se to obije u glavu. Pesimisti, dobro obavešteni, optimisti. Ne, treba biti realista, makoliko to boli. Evo, ti često govoriš o tome i onda kažu ne bojiš da preteruje. Posle ti vreme da za pravo. Pa i šta sad, ja treba da tražim neku nagradu, neko odlikovanje. Dobro, ali govoriš nešto... Ne, morat ću da tražim, kad sam u pravu, procenat za finansiranje košarkaškog kluba Crvena zvezda. Pa mora. Eto toliko, u humanitarne svrhe. Nisu to humanitarne svrhe. Pa nek se tako vode, kao donacije, na primjer, nešto. Pa donacije mogu budu u razne svrhe. Donacije mogu da budu... I političke. Pa i politički, što je zabranjeno. Kako bi se ovo funkcionisalo da nema toga? A kako je moguće da Zvezda ima probleme jedino... To će kažete da iz banana se finansira i politika. To kaže Marić, to ne kažem ja. Recimo neki banana, čekaj, neki banana zašto ne finansira Zvezdu kao što... Misliš ti ti da ideš na letovanje ponovo u Crnu Goru? Kad si toliko krenuo da pričaš o bananama.
Dobro. A nikako da otkrije. On to priča dok ne otkrije. On pokušava da dođe do informacije, ali niko da mu se javi. Mariću, preobučio si je. Čekaj, glavni sponsor, glavni sponsor budućnosti prodaje se... A ne, bito, neću pričati više o tome. To smo ispričali, jasno rekli. I proverili ko od vas u medijima uopšte sme da priča o tome i da otvara temu dalje. I razočarali se. Eto, tačka. Ali ne boj šta. Zvezda ima problem samo kad igra u Podgorici, a nema više problem ni u Splitu, ni u Zadru, ni u... Povremeno ima problem i u Beogradu, da. U Beogradu ima, ali recimo u Zagrebu više nemate probleme. Ne. Sa Cibonom, ni u Zadru. Ni Zadar, ni Split. Ne, čekaj, nema više. Ma ništa. Čekaj, to su normalne utakmice, normalne. Ni Ljubljana, ništa. Mislim, nema ni tenzije, niti bilo čega. Iako političari tamo govore svašta, ali ne... Pa dobro, to nema veze. Ovde je nešto drugo... Tako da, znaš šta, Otvoreni Balkan, ajde, uvezat ću se sad na to, je izvanredan projekat. Ali taj projekat neće biti uspešan ako u njega ne uđe Crna Gora i Bosna i Hercegovina. Jer će time biti skrajnuti naš narod koji živi u Bosni i Hercegovini i u Crnoj Gori. Da ne otvoram dalju priču. Evo, ne bojiš. Ali Otvoreni Balkan sa sobom donosi i red. Ali zašto pojedini tvrde da je to destabilizacija Podgorici ili Titogradu? Evo, bio je u Beogradu Zdravko Krjokapić, premijer Crne Gore, i pitao su ga zašto vi ne prihvatite Otvoreni Balkan, mini Schengen. Kaže, to je uteha za vas. Kaže, mi iduće godine ulazimo u Evropsku uniju, Amerikanci su mi obećali pare i već ću za novu godinu da povećam plate, najmanja plata u Crnoj Gori biće 700 evra. On je otprilike u nekoj situaciji kad smo i mi očekivali da će cijene milijarde da uđu ovde. I mi smo očekivali da ćemo do 2004-2005. Da uđemo u Evropsku uniju, sećaš se? Pa 2020. Pa i Makedonija je očekivala kad promeni ime, kad izbriše svuda Aleksandra Makedonskog da uđe u Evropsku uniju. Pa je ušla u NATO. A Crna Gora je već u NATO-u. Ok, ja nemam pravo da se mešam mom kolegi po osnovnom obrazovanju. On je inženjer isto kao... Jeste, isto smo i generacija. Zdravko je bio miran, onako pristojan čovjek. Čekaj, ste njega znao kad ste studirali za inženjere? Da, da, da. I čak je na istoj katedri proizvodno mašinstvo, gde sam i ja bio kasnije. Naravno, tu katedru smo završili, taj smer smo završili jedan i drugi. Ali... Mislim da neću da analiziram njegova očekivanja, ali on mora da se posveti tome da nema boljeg prijatelja nego Srbije. Crna Gora nema boljeg prijatelja nego Srbije, a Srbija nema boljeg prijatelja od Crne Gore. Da taj kontekst stvarno, kada ga izgovore političari, oni treba i da ga implementiraju. Ne ugrožavajući, mislim, ja Crnu Goru priznajem kao državu, na kraju krajeva priznali smo države koje nikad nisu bile države. A Crna Gora je bila država. I Srbija je bila država. I niko ne sanja da vlada u Podgorici. I mislim da će Zdravko od tih istih Amerikanaca dobiti uputstvo da treba da se priključi Otvorenom Balkanu. Tu jeste delimično smetnja Milo, a on nije za Otvoreni Balkan iz samo ličnih interesa, ni zbog čega. Ali on zbog svoje funkcije koje u ovom trenutku ima, koliki utjecaj ima? Kao što će i ovi u Bosni i Hercegovini dobiti zadatak da se pridruže Otvorenom Balkanu. To im je Escobar rekao. To je uslov za američke investicije. I to nisu male pare. I to je garant. To su pare preko 10 milijardi. Mislim da su i Englezi ušli u Srbiju sad posle ovoga šamaranja koje smo imali oko registarskih tablica, investiciono sa 4 milijarde funti, od kojih je uslovljeno da samo 30%, mislim, da samo 30% bude vezano za njihove kompanije. Što je pogodnost u odnosu na kineske investicije koje traže da bude 80% od njihovih kompanija. Ali mi tu ne treba da budemo, ne znam šta, svi koji hoće i da investiraju i da pomognu su dobrodošli. Srbija infrastrukturno mora se podigne. Verujte mi, bez obzira, niko to neće odneti kući. Naravno će svaki političar pripisati sebi, ja sam uradio to, a ovaj uradio to. Infrastrukturno, kada podignete Srbiju, dajete Srbiji mnogo veće ekonomske i potencijale i mogućnosti,
A kao što znate, puno tehnologija zapadnih koje su srljanjem njihovih vlada u jurnjavi za profitom bile preseljene na istok, tačnije u Kinu, se sada povlače. Kada to kažem, treba voditi računa... Ako otvaraju fabrike u Srbiji... Da nam se ne uvuku prljave tehnologije i treba biti vrlo obazriv oko svih ovih nalazišta. Niko ne treba da bude ni protiv litijuma, ali ako se urade potpuno i izvedu svi ekološki standardi. I pri tome mora da se vodi računa da taj deo stanovništva je poljoprivredno orijentisan. Ako bi se uradili svi ekološki standardi, to stvarno može da bude blagostanje. Ali zato treba staviti pod lupu kompanije u njihovoj prošlosti, da li su tamo gde su bile napravile ekološke standarde. Ako nisu napravile, pa znamo, mi ne možemo da pričamo o tom. Razumemo se, ja mislim, vrlo jasno. Ekologija košta, da vam kažem. I ako on gleda profit i kaže, pa ja imam profit po nekoj jedinici ovde čisto 10 dolara, ako ubacim ekologiju, imaću profit 2 dolara, onda nam takav ne treba. Ne. Zaštiti ljude, obezbedi i mislim da tako i sam predsjednik Srbije razmišlja na taj način. Sad što on baš ne može sve u trenutku da kaže, to je sad deo politike. A ima i neko ko se time bavi koji bi trebao to da kaže. Ne mora baš da sve da se pita predsjednik, to je da on obrazlaže narodu baš sve. Naša konfiguracija je različite strukture. Ne znam da li me razumete što ću vam kažem. Neko ima više hrabrosti, neko manje hrabrosti. Da ti očekuješ neke provokacije u Srbiji? Od bacanja jaja na murale do demonstracija, kriminalizacije. Očigledno da mnogi u ovom lovu na mutnom, gde su te rezolucije, gde su pretnje, mnogi će pokušati da se uključe u to. Pa očekujem, to se već i događa i mislim da će to biti vrlo, vrlo prisutno. Naravno, mi ulazimo u vruć period i već smo ušli, to je predizborni period. Vidim sada je juče Dačić dodao da će biti ustav u januaru mesecu. Znači, imamo sve potrebne i dovoljne uslove da se ovde napravi... Prvo ide taj referendum u januaru. A onda vidim da se pojavljuju i nove političke strukture vezane za katodne cevi i ostale stvari. Što sad... Čekaj, evo, recimo, ti si inženjer. Evo, ja branim tu nedužnu ženu od jutros. Evo, i Dačić je nju ostavio na CD-u, rekao je da ne stoji iza nje. Ja stojim i dalje iza nje. Ja nikoga ne napadam, niti me interesuje to, ali... Evo, ja stojim iza nje. Imam pravo kao jedan bivši član SPS-a i osnivač onog SPS-a da kažem da to nije SPS, ali ono što je razočaravajuće, znaš, ti si mi rekao pre emisije da je bilo puno pregleda, jel? Da, ona je zvezda i mi možda ne razumemo. Znaš kako, to... Evo, ti kao inženjer... To govori o mentalnom i duhovnom i psihičkom stanju nacije. Evo, ti kao inženjer, doktor tehničkih nauka, ne možeš da razumeš... Na svom televizoru ili uređajima hrišćanski katodne cevi. Pa ja to vidim. Da, Marić, ajde, ja se bavim u glupostima. Ajde, naš kako... Ne, ozbiljno, Nebojša, da li ti razumeš novo... Ja sam ja učio školu da bi se bavio budalaštinama, čoveče. Ni ti inženjerstvo znanje. Ajde, da. Čekaj, ali ti kao inženjer, ti znaš nove te... Bez odnosno, znam da vam to, kada ubacite takve teme, podigne rejting, gledanost i ostale stvari, kao što je i na ovim mrežama, naslovi su takvi, nebulozni, samo da klikne, pa pošto se broj i broj klikova kad se dele neke pare, onda da klikćemo što više. Što veću budalaštinu staviš, sve više se klikće. Šta je u tome zabrinjavajući? Sve je zabrinjavajuće. Mentalno stanje nacije. Razumete šta je to? Čekaj, ti očekivo da će Ivica Dačić da se odrekne ove nedužne... Očekivo sam, znajući ga, a on je bio moj mladi socijalista u vreme kad sam ja bio stari socijalista. Očekivo sam da će da se oglasi i dobro je što se oglasio. I ne bi da se mešam u njihove unutrašnje partijske probleme. Ja nisam očekivao da će se on oglasiti, jer on uvek podržava ženska prava. Žena shvata novo doba. Evo, meni ljudi poverljivi kažu,
Ti recimo pustiš... To oko ženskih prava ćeš morati da razmišljamo. Jeste videli moju reakciju? Jer lukavo je to napravio. Jeste, shvatate, ženska prava da pričamo... Ne radi se bre ni o ženskim, ni o muškim pravima. Pa žena zna. Mariću, odakle, napadite ga. Jer to normalno ili nije normalno? Ništa nije... Jeste li saglasni s tim? Apsolutno sam saglasna. Ništa nije normalno. Kažu mi poverljivi ljudi, pustiš televizor i ti gledaš televizor, televizor gleda tebe i snima. A to si sad ušao u domen nečega što je ozbiljno. Ne, Marić ne razume. A to što je ozbiljno zove se epoha ili period koji je pred nama. Marić mislio da su to katodne cevi. Veštačke inteligencije. I sa tim se ne treba ni šaliti, ni igrati. Dokle ne čipujemo Marića, on će pričati ovakve stvari. Jer filozofije u 21. veku, filozofije kao filozofije izgleda da nema, a onda nema ni ideologije. I mi kao čovečanstvo ulazimo u period veštačke inteligencije. Možda bezazleno deluje, ali jutros je na nekom od programa prikazano kako robot vakciniše. Ali ono što je veštačka inteligencija... Je to počeo u Srbiji? Evo, svi... Bila Kanada. Svi će da idu... Ne zanima imali laku ruku, će da boli. Ali ono što je isto interesantno, moraš da razmišljaš da veštačka inteligencija sa sobom nosi mašine. To su pametne mašine koje mogu da uče. Testirane su mašine na jednoj dosta kompleksnoj igri, a to je igra Go, koja je kompleksnija mnogo od šaha. I videlo se da te mašine mogu toliko brzo da uče i da nauče, da pobede sve prvake u igri Go. To je period koji je pred nama i to je vrlo ozbiljna stvar. Tu su i 5G i ubrzane informacije i ostale stvari. Mi se sa tim šalimo, ali kad pogledaš Orvela, kad smo ga čitali... Nama je to izgledalo kao izmišljate. Svi smo se šalili. A sada kad to uporediš sva njegova dela, onda vidiš da se mnogo dalje otišlo od onoga što je Orvel prezentirao i prognozirao. Sad na temu toga što ste sada pomenuli, rekli ste koliko... Ženskih prava, mislim. Ženskih prava. Ivica Dačić, ali ovo je iznenadio. Ima li mogućnosti... Mislim da je uradio korektno i pametno. Ima li mogućnosti da se... Moje mišljenje sad, neće mešati u njegovu partiju, on vodi partiju. Da se, pominjali smo često, sad kad pominjamo politiku, pominjamo moral, pa pominjamo neke vrednosti, a čini mi se da ste rekli u kontekstu ovoga kako je naše mentalno stanje kao društva, ne samo u Srbiji, pričam globalno, i tekako globalno, sve je to došlo od nekuda, mi smo to onako obe ručke prihvatili. Pitanje za milion dolara, ima li nama spasa? Ima li nama spasa? Ja ne mislim da smo toliko ugroženi da nam nema... Kao čovečanstvo, kao ljudi od emocija, razuma, morala, etike. U svakom slučaju živimo u potpuno drugom svetu. Potpuno drugi svet i ono što su vrlo interesantne godine, gde naravno niko od nas nije mogao da bira kad će da živi, kad ćemo se roditi, ali ono što je prednost našeg života, to je da živimo u ovim izazovnim godinama, a najizazovniji period koji je pred nama je ovaj u kome smo sad. I on će biti do neke 2030. godine. Ja nisam proročnik, niti se bavim time, ali gledajući kompletna kretanja globalna, ušli smo u vrlo interesantan, uzburkan period. Pandemija je ubrzala mnoge stvari, ovaj virus, ovaj otrov ili već ne znam šta. Tako da sad godina koja je pred nama biće izazovna u pogledu energetike, automatski i ekonomije, jer ne zaboravite, u 19. pa i u 20. godini, pa i u 21. godini je bilo u svetu, na svetskom nivou, puno helikoptera. Taj novac treba potrošiti. A da bi se on brže trošio, onda imate inflatorne udare. I u sve to imate energetske probleme. Ne znam, Amerika neće dozvoliti da 70% industrije i tehnologije Evrope zavisi od zemnog gasa. Ali pri tome nije smislila alternativu jer tečnog gasa nema. Pa sad odatle možete da pravite dodatne analize. Vidjet ćemo, mislim da Srbija ima određene prednosti u svojoj veličini. Neki put kad ste mali, možete lakše da se izvučete nego kad ste mnogo veliki. Jer mali ulaze lako u raznorazne rupe gde mogu da se sakriju ili da primire određeno stvari, a veliki se zaglave. Samo da se ti veliki ne zaglave po istorijskim običajima preko nas. Hvala, gospodine Čović. Kako je to bilo?
Nek se nesreća predstavi daleko od nas. A o ženskim pravima ćemo... Ko razume, shvatit će, nadam se, kako je došlo. Ženska prava postavit će... A jeste vi razumeli? Ja jesam, u potpunosti nekako... Odlično, onda su svi. Hvala. Hvala.